kaže da u virtuali ne može da se stekne komšija, kom svakog dana kažete dobar dan i pričate o vremenu, pogotovo ako je po hobiju meteorolog, po profesiji profesor geografije. Marko Čubrilo za kratko vreme na svojoj Facebook stranici oformio je grupu različitih ljudi s bar jednim zajedničkim interesovanjem. Kako će biti vreme? Ajde, ovako da kažem da je to porodična tradicija u neku ruku. Moj otac je bio geograf, brat je geograf, ja sam geograf. Ali jednom gledano mene interesuje jako zemlja, pogotovo taj deo fizičke geografije, sve što se tiče postanka zemlje, njenih odlika, voda, atmosfere, svega ostalog. I zbog sve te interesantnosti tog dela geografije sam ja zapravo birao i naravno da je tu postala ljubav prema meteorologiji još od malih dana, faktički od srednje škole, tako da sam nekako naginjao ka tom delu priče oko geografije. Za prognozu kaže da se u poslednjih 20 godina značajno promenila, ali da bez obzira na napredak tehnologije, prednost postiže čovek. Onaj koji želi da uči i koji prema saznavanju ima veliku strast. Kako informatika napredovala, mi smo ušli u sferu informatičke prognoze. Postoje određeni, pa ja kažemo, programi numerički, matematički, koji rade proračunavanje faktora u atmosferi. Ali oni su pomoćni, da kažemo, alat i nisu presudni. Tako da je presudno ipak iskustvo, jedno veliko iskustvo, velika baza podataka. Što više podataka, vi ste objektivniji jer ćete naći neku paralelnu situaciju koja je bila pre možda 15, 20 ili više godina. I naravno strast, svakodnevna praćenje, pazite to, 5 do 6 sati dnevno, teško da može da prođe da bude jako precizno. Kako će biti vreme jedna je od najčešćih tema među komšijama, pa i ovima koje je stekao u virtuali. Mnogima od njih to su za posao vrlo važne informacije, ukoliko se bave poljoprivredom, gde dan ili dva znače mnogo, da li da nešto urade ili ne. Ujedno znači hoće li sačuvati kompletne useve, a bude i vrlo neočekivanih pitanja. I dalje dobijam pitanje tipa, hoće pasti iz modela batajnice, a koliko će to tašto biti kod mene u litrima, hoće ja moći, ne znam, da zasejem za dve nedelje to i to. To ne mogu znati. Kao što zimi dobijamo, će pasti snega dovoljno da se ja grudvam, da se možemo sankati i tako. Ali sve to neku ruku meni zabavno i neku ruku interesantno. Značaj kontakta u virtuali posebno smo spoznali kada su nam ovi u realnosti zbog korone bili suženi. Ispitali smo sve mogućnosti koje nam društvene mreže pružaju. Marku to znači jer ga, kako kaže, motiviše da se dalje usavršava, a stiče i nova prijateljstva. Znači mi mnogo u principu, baš zato što ja nemam neku vrstu noćne satisfakcije. Ovo je nešto što vas, ajde kažemo, tera da stalno idete napred, dalje, da se trudite, budete bolji. Vidite da su ljudi zadovoljni prognozama. Kada neko javi, je super, spasao si mi setu, recimo ja sam skidao konkretno prošle godine mentu sa njive. Ona kad se skine mora ostati na njivi dan, dva, da se ne upari. Ako ti dan, dva padne kiša, on je džaba pola godine radio, sebe je propalo. Tako da s te strane jedna velika satisfakcija da vidite da su ljudi zadovoljni, da veruju u vas, da imaju poverenje u vaše prognoze. Na pitanje jesu li danas pouzdaniji ljudi ili prognoza odgovara diplomatski, da uz svo znanje i tehnologiju ne treba da zaboravimo i da osluškujemo prirodu, da gledamo šta rade oblaci, ali, kaže, i ljudi su od pouzdanja, bar meteoropate, za prognozu.